Voliš da primaš poklone ili više voliš da daješ poklone? A jedno i drugo. Volim davati. Dobro reći, ono što me iznenadilo, dobila sam, ne znam, baš pred koncert u Beogradu i htjela bih se zahvaliti naravno B92 što su bili jako slatki i pomogli nam i u realizaciji, u reklami koncerta. Taj dan, par dana prije koncerta kad smo imali intervjue sam dobila 2 lančića, jedno sa mojim imenom, a drugo sa malom zvončicom i to me jako iznenadilo. Mislim, to su neki ljudi, to sam dobila od žene koju sam vidjela prvi put, evo to mi je nešto što mi je ostalo. Od ovih mojih privatnih navoda se veselim svakom. Imamo i mi ovako jedan lep poklon za tebe, izvoli. Za negu. Najviše volim poklon, ali najviše volim kad je to kozmetika. A kad ideš u shopping, čemu nikada ne možeš da odoliš? Svemu. Ja sam po ono dijete, valjda, koje se, to ću poslije gledati, jel? Jako bi najradije sad to otvorila. Neka torbica. Torbica za šminku. Da, jako slatko. Koji ti je najlepša modna uspomena iz tinejdžerskih dana? Modna? Da. Ma ja sam se tako sklepano oblačila, jer sam bila treća u familiji, tako da sam uvijek dobijala ove starije stvari i to kad bi se dočepala onda neke svoje da mi mama kupi, to je bila sva sretna. Ne znam, imala sam period ono kad sam nosila tatine sakoje. To mi je bilo kao... Dobro, to i sad su moderni, malo veći sakoje. Pa je, evo, da, to je nešto to. Ali ne, tad me se uvijek tražilo po kući i zvalo, zato što su to bili sakoji dugačkih rukava, naravno. Ja bi to podvrtala i to mu je strašno bilo sve zgužvano. A da li misliš da su žene kod nas prenaglašeno obučene? Kao što bi Englezi rekli overdressed. Pa ne znam što to znači, to su vam ukusi, znate, ne znam što znači. Mislim, nekome se sviđa naglašeno. Ja mislim da su kod nas, da se jako lijepo ljudi nose, mislim da... Naravno da ima, ali onda obično, ne znam, se žene smiju kao toj koja je jako valjda seksi ili ne znam, kinžurena, a muškarcima je možda i zanimljiva. Kompliment koji je najlepši koji si dobila od nekog muškarca? Da sam ko mali muškić. Zašto ti je to najviše prijelo? To mi je bilo baš slatko. I kad sam ošišala kosu, onda mi je to bilo onako baš... Mali muškić je baš nešto slatko. Pred nastup, šta voliš da popiješ? I za vreme nastupa? Konjak? Za vreme nastupa ne. To samo vodu. Jer jesam i vruće mi je i onako ja sam sva u trku i u zanosu, tako da bi mi sve bi mi škodilo. Ali prije nastupa volim konjak. Ne znam zašto, to valjda prije ne znam koliko godina sam čula da Oliver pije kao konjak, da je to dobro za glasnice. A mene nešto bolilo grlo pa sam ja mislila 100% kad popijem ono kao konjak da će mi proći. Naravno da grlo nije prošlo, ali nije mi bilo ni briga. Da, opusti malo, super. Je li kamo da ona vežbaš nekoliko puta dnevno da bi izdržala sve nastupe, potrebna velika fizička kondicija? Nažalost ne, ali treba se vježbati. Ili imaš poseban režim ishrane? Nažalost ne. Ali kad smo se spremali za ovaj koncert u Beogradu, ja sam svaki dan bila ujutro sam bila na razgibavanju, onda sam odradila teretanu i onda sam 6 sati imala plesne probe. I to je jako dobro. Jer to jako dobro dođe zato što se osjećaš sigurniji, pogotovo u tim koreografijama. Osim toga imaš puno više, imaš kondicije. Mene bi nerviralo da je nemam, jer volim optrčati vinu. Ja tako volim optrčati vinu. Sjedam na drugi kraj. I to bi mi falilo da toga nemam u togu koncerta, a naravno zato treba kondicija. Da nisi zadihan, da možeš i pjevat, znači da... Šta te najviše ponese tokom koncerta na sceni? Jel ti dođe nekada onda skočiš među ljude da zaigraš sa njima van bine? Koliko ti je bitan taj kontakt s publikom? U stvari ne možete nekad, pogotovo na koncertima kao u areni, to je super doživljaj i zaista lijepa emocija. Ali kad snima televizija, onda ste
onda ste ograničeni. Kad su tako veliki šovi, onda se trudite da dobijete i emociju, jer kad napravite sve točno u sekundi, onda se možda izgubi ta emocija. Međutim, mislim da sam napravila dobru mjeru i da smo napravili da je i kao taj show dio, da se ne gubi ta konstantna moja povezanost s njima, jer u stvari bez publike kom ja to radim? Mislim, ja sam tu sasvim nebitna. Bitni su oni, jer došli su ljudi neki koji se žele, to je velika stvar, dođu ljudi koji mogu raditi bilo što, oni dođu na moj koncert. I ja sam tu već jako sretna i moram biti najbolja i dati sve od sebe. Ponese me, a kad nisam opterećena još i s dodatnim tim, sa tim kamerama, sa plesom i to, i kad sam ja divlja sama od sebe, sa nekim svojim možda nemuštim plesnim koreografijama, ali zato boljim jer sam stalno i konstantno unutra, onda se dešavaju i razna čuda dalje, stvarno letiš. I možemo za kraj da pošaljemo jedan poljubac svim balkanskim muškarcima. Pa i balkanskim muškarcima i balkanskim ženama. Može. I balkanskoj dici.